Moramo napomenuti da su ranije ove migracije koje su bile, kada su Romi odlazili u evropske zemlje, deca su se ispisivala iz škole, to je bio veliki problem za romsku populaciju. Kakva je sada situacija? Sada je bolja situacija jer što veći broj učenika izlaze i opismenjavaju se i završavaju fakultete. Mogla bi da kažem tu da nema više kao ranih godina, sad je veći broj i odlazak u inostranstvu, pa vraćanje opet, pa ponovo upisivanje, i tako da oni su se nekako razvili drugačije. Ja i mi služimo ovde u školi kao pedagoški asistenti koji pomažemo, guramo to napred, guramo napred učenike. Kakva je motivacija romskih učenika da se obrazuju? Motivacija romskih učenika je znači da što bolje sutradan da budu zapošljeni, da smo u raznim ustanovima, u opštinama, pošto mi trenutno nemamo nikog, imamo samo jednu romsku kancelariju gde radi Altena, znamo ženu, a nemamo drugog osim nje. I nemamo u drugim ustanovima, kao u socijalno, kao u medicini imamo, ali to su medicinski medijatori. Evo imamo ovde, ali ja sam već koliko godina, još uvek nemamo niti rešenja, niti smo, nismo za stalno primljeni. Da, to treba da... To nam je najveći problem, nemamo da ministarstvo treba to da nam reši, da bi imali mi svoj radni status. Me imamo Zoki, među peti razred. Sao učenik na Zoki? Vrlo dobro. Zoki tu, sar su diklamo papti, jedino to saro maka tele ljan pohvalnica je kiki škola. Ja. Šatemo te se i pohvalnica vas, so izuzetna rezultača li so pokažete? Pa, va je pohvalnica do miđu i razrana mi daje pišin dža, a si razrana su osvojen džum drugo mesto. Vikim peo film Život ciklus i ova i direktorka Dikla i o rezultat posle toga rezultata ali i džar me i me džar osvojen džum pohvala. Tu sad su se ti namaš u karcer ti ne da ko šafinjan. Ja, jesno. A tar nešto ovakje rame? Pa da ri ko šaf. A meni iskoristina tehnika kolaš plastelin, igračke, pošik. To me stvori ne na crta na film, jest. A mena da ricrtina je. Bilo su likovi životinja, čeđar. I ova to kokolaškera je. I je džana animirina je u filmu. O tom gdje tu ko panštro klasvinja na kana. Sar kola predmećake popare ri, a kola poloke? Pa tepena nijek na neme paro, nego salo komi. Opremeć. Znači, saš ćukariki. Borenelera klinca? Ja. Džana ko rođendanja? Ja. E, vaj šukarca Borenelera.